U sremskim trgovinama proteklih dana rafovi na kojima se nalazilo mleko su bili poluprazni. Kupci su mogli da kupe mleko samo nekih određenih proizvođača ili da se pak odluče za sojino ili bademovo mleko. Ali s obzirom da se radi o skupim artiklima, malo ko se odlučio na taj potez. Ako je došao isključivo da pazari samo mleko i uzeo praznu korpu, i izaći će sa praznom korpom. Nova uredba vlade Srbije glasi da su promenjene cene mleka, to jest da su još skuplje, a takođe i zabranjen je izvoz mleka sve do 30. septembra. Pored samog svežeg mleka, takođe zabranjen je izvoz pojedinih mlečnih proizvoda, a građani i sami kupci su i tekako primetili da se u poslednje vreme do litre mleka teško dolazi. Da sam primetila, ne lično, ali sam slušala da je nestašica sad. Zbog čega ne znam? To je sad možda trenutno, ali mislim da će biti kako valja sve. Cena je otišla i samo ako plate onom ko proizvodi, bit će dobro. A mi ćemo izdržati. Nova cena mleka sa 2,8% mlečne masti sada iznosi tačno 128,99 dinara. Farmeri i sami proizvođači mleka pozitivno komentarišu svako povećanje, koje na njih naravno uvek pozitivno utiče, tvrdeći da im je svaki dinar važan, kao i sama pomoć države, kako bi se opstajalo u proizvodnji. Povećanje cene mleka normalno da utiče pozitivno na nas proizvođače. Svaki dinar povećanja nama u neku ruku olakša finansijske poteškoće i sa premijama koje država daje, to je neka cena sa kojom mi možemo da funkcionišemo. Od suše ove sezone sve kreće, pa samim tim i ovaj problem sa mlekom. Sami poljoprivrednici su sugerisali na to tvrdeći da je zbog povećanih cena troškova proizvodnje sirovog mleka, rasta cene stočne hrane, smanjena proizvodnja sirovog mleka, ali i sam otkup.